Moje ime je Rade Nikolić, imam 56 godina i Sombora sam. Prve simptome koje sam primetio na mom vidu, gde se pojavila kao suza u uglu oka koju nisam pridavao značaj. To nije bila nikakva bola, mislio sam da je to posljedica nekog umora sam i da će to vremenom proći. Međutim, to nije prolazilo i ta suza se povećavala iz dana u dan. Ustanovljena je ablacija mrežnjače i preporučeno mi je da moram brzo da reagujem da bi se to oko spasilo, pošto je pretio gubitak vida. Ja sam isti dan nazvao Sveti vid i tog trenutka još uvek sam video da kažem sve. Nazvao sam Sveti vid, oni su mi sutra dan, to je bio četvrtak, zakazali da dođem kod njih. Kada sam došao na pregledima, već se vid smanjio za nekih 40%. I još uvek žuta mrlja nije bila napadnuta. Priprema za operaciju je urađena, pušten sam kući i rečeno da dođem sutra dan na operaciju. To posle podne sam primetio već da se slova krive i da to je bio znak da je napadnuta žuta mrlja. Tako da do sutrašnjeg dana, kada sam došao na operaciju, vidno polje se smanjilo već na 10% od ukupnog vida. Posle operacije vid se postepeno vraćao i sada je vid i do 100% vraćan.